Ćao svima, u ovom videu želim da se obratim BTS fanovima zato što sam video šta se dogodilo i vidim koliko su zapravo besni zbog onoga što se desilo sa pesmom Mic Drop i sa pesmom Mace Lukasa koja se zove Veran. Isto tako, želim da objasnim šta se tu zapravo desilo, zašto izvođači kradu jedni od drugih pesme i kako dolazi do toga da imamo listu od preko 200 pesama koje su potpuno identične, a da zapravo izvođači imaju prava na njih. Danas pričamo o toj temi u ovom klipu, tako da spremite kokice jer bit će vatre. Naime, većina vas BTS fanova sada zna ko je Aca Lukas, iako možda nisu znali ranije. Ja znam ko je Aca Lukas zato što sam odrastao u 90-im, zato što jednostavno uvek je bio poznat u toj svojoj branši i uvek je bio posebna vrsta izvođača. E sad, ja nisam neko ko sluša Acu Lukasa i ko nešto preterano, da kažemo, veliča njegov rad, ali poštujem skoro svačiji rad sa te estrade, zato što su, nažalost, uvek bili profesionalniji od nas iz undergrounda. I zato mi iz undergrounda nikada nismo uspeli. Ne zato što je narod nešto preterano glup ili zato što je šund uvek bitniji, nego zato što su realno narodnjaci uvek bili korak ispred nas. Ja kao neki rocker, metalac, punker, šta god, moram to da priznam jer je to realno tako. Međutim, šta se događa sa svim tim pesmama koje su identične, a da izvođači imaju prava na njih i kako je došlo do krađe BTS pesme? Sad ću vam pokazati jednu listu od sigurno 200, ko zna koliko pesama koje su potpuno identične i sad ćete vidjeti koja je to još jedna pesma koja je potpuna kopija BTS-a. Znači, nije samo Aca Lukas imao tu matricu. Gledajte sad ovo. Dakle, ono što je činjenica je to da kada se nečija pesma ukrade ili kopira, onda se realno ide na sud, zato što to nisu YouTube diss trackovi, to je ozbiljna priča i to je jednostavno zakon o autorskim pravima. Dakle, kao što i ovde piše, dakle, u slučaju plagiranja, kopiranja ili obrade autorskog dela bez saglasnosti autora originala, dolazi do sudskog spora između autora čije je delo kopirano ili obrađeno bez njegove saglasnosti i autora koji je to uradio. I to sve na inicijativu onog autora koji smatra da je ovakvim poslovnim potezom oštećen. Pazite ovo, prva pesma na listi je Aca Lukas Veran, koja je bukvalno identična kao Vasilis Dimas, neko grčko ime, ovo, Vasilis, to u kosmo, šta god. Pazite sad ovu pesmu, potpuno ista. Znači, potpuno ista. Slušajte sad ovo. Tako da svi vi koji ste napadali Lukasa da je ukrao pesmu, nije je on ukrao, nego čovek koji pravi matrice i prodaje izvođačima koji daju pare za prava na tu matricu. Da li je Lukas znao da je to kopija BTS-a? Ne znam. Znači, ne znam ja, ne znate ni vi, možemo samo da nagađamo. Ono što sam ja video kod njega na Instagramu je sledeće. On je postavio sliku gde je on platio valjda 6000 evra tom čoveku da mu proda autorska prava na tu pesmu. I onda je, ako se dobro sećam, Marina Cucaković napisala tekst, on je radio muziku sa svojim bendom i napravili su tu svoju pesmu Veran. Isto tako imate ovog Grka koji ima maltene identičnu verziju. Sad ćemo da imamo šta je različito. Ono što je ovde različito su prvenstveno neki od instrumenta, što nema uopšte gitare i što nema bubnjeva i što nema tako nekih stvari. Mislim, imate ritama, nemate bubanj kao što je Lukas imao. Znači, jednostavno, zanimljiva slika se zaustavila, evo gledat ćemo ga kako gleda u svoju ukradenu pesmu. Jednostavno, poenta priče je da sav hejt koji je bio usmeren Lukasu je bespotreban. Ono što je sigurno je to da, kao što ste ovde videli, ima milion i jedna pesma koja je bukvalno iskopirana. Pogledajte koliko ovde ima pesama, od Karleuše. Od Karleuše ima, ja ne znam koliko, pogledajte, od 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Znači, ima sigurno preko 50, oko 50 pesama koje su kopirane. Mile Kitić, Nataša Bekvalac, sve živo su ljudi u saglasnosti prodavali jedni drugima matrice. Dakle, naši grandovci kupuju matrice od Grka. I onda imamo i Grke koji imaju identične matrice i naše ove izvođače koji su malo izmenili u nekom svom fazonu, ali suština ostaje ista.
I ponekad se desi da, kao što se u ovom slučaju desilo, taj Grk koji je pravio matricu za ovu pesmu ugledao se na BTS i bukvalno iskopirao fazon. Znači, pesma nije identična od početka do kraja, ono da je bukvalno svaki ton isti, da je pevanje isto, pošto vidjeli smo da u BTS-u ima dosta tog nekog bržeg pevanja, Aca Lukas ovde peva narodno kroz taj neki njegov rock narodni fazon, šta god. Jeste plagijat, ali možda nije toliko Acina krivica. Kao što vidite, i ovaj gospodin Grk ima identičnu istu pesmu sa svojim grčkim tekstom. I verovatno BTS ovo nije video, zato što sad imamo 52.000 lajkova i 2.000 dislajkova, skoro 3. Znači, jednostavno, želeo sam to da razumete pod jedan, da postoji jako mnogo plagijat pesama koje su u saglasnosti plagijat, koje su sa namerom dozvoljene nekome da ih koristi, što je po meni jezivo, mislim, odvratno je, ja kao muzičar mrzim to. Ne znam šta da kažem, jako mnogo hejta je rašireno zbog ovoga, a ni mi ni vi nismo sigurni šta se tu tačno desilo. Znači, ja bih najviše razumeo da je neko od vas otišao da hejtuje, da je našao profil tog Grka i da ga je tamo uništio, razumeš? Čak i to ne opravdavam, ali opet razumeo bih taj bes. Ali video sam, čuo sam da se Lukas svađao sa fanpage-ovima i da se svađao s vama klincima i okej, to mi je malo ono bljak i to nije trebao da uradi, ali ono kao, ne znam ja kako bih se osjećao da me napadne toliko armija, a da sam ja platio 6.000 evra da to bude moja pesma. Jezivo je i ne želim da opravdam nikog, jednostavno cijela ta situacija mi je užasna. I zašto je sad ovo užasno po mene? Kako sam ja došao do Lukasa i do ovog otkrića zapravo? Jer sam ja 1. januara, pošto sam 31. decembra čuo tu pesmu prvi put u životu, bio u fazonu, ovo se uklapa u one moje kavere, sad ću da napravim metal verziju ovoga. I bukvalno sve sam snimio, evo sad ću pustim kako to zvuči. I sad pazite sad ovo, znači ja ovdje imam jednu gitaru koju mi jedna devojka snimala. Imam svojih gitara, imam svojih vokala, bubnjeva, basova, imam, pogledajte vi na što ovo liči. I sad evo kako to zvuči. Loš po stazi, o loš, od takvih se žena mnogo jači plaše. O loš, o loš prema svima, a meni zbog toga nije bilo lakše. O loš, miriš dravi, o loš, samo ti je telo uvek bilo čisto. O loš, ispala si, o loš, za tebe su ljubav, novac, jedno isto. Biti me, krvi više nije ljudska. Kontate poentu, znači ja sam bukvalno taj 1. i 2. januar ovo uradio i onda sam otkrio da je plagijat i hejt i sve ono što se desilo na YouTube-u i onda sam se skenjao u fazonu i šta sad ja jebeno da radim. Znači, potrošio sam ne znam koliko sati na ovo, da bih skontao da su mu pesmu potpuno skinuli, da je dobio copyright, tačnije da je taj label koji drži zapravo ovaj BTS, da im je ono, skino pesmu. Ja sam u fazonu sad, šta ja sad radim, imam bukvalno gotovu pesmu koja mi se jako sviđa kako sam je uradio i sad ja to ne mogu da okačim. Tako da ono, bukvalno what the fuck. Nadam se da ste skontali kako funkcioniše zapravo show biznis i grand i sve to. Znači, to je sve pomešano jedno s drugim. Svi su nešto kupili od drugih. Jako malo tu ima autentičnosti i zapravo ono što je oni ljudi koji su najviše uradili za muziku su uvek iza izvođača, znači tekstopisci, oni koji pevaju aranžmane i slično. Pevač je samo ta faca koja zna da peva i koja zna da iznese emociju te pesme. Ali mnogo su tu više zapravo uradili ti ljudi koji su pisali tekst. Tako da, eto, ostavite komentar šta mislite, a mi se vidimo u nekom narednom klipu. Ćao!